minuta. Kad nisi tu, tu i duet koji su snimili pop pevačica, Jela Lena i pevač Maki Mladenović. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli se. U 150 minuta. Da. Ste dobro, Maki, si dobro? Pa dobro, evo, upravo stigo. Iz Leskovca. Iz Leskovca. Jesi iz Leskovca u Beogradu ili u Leskovcu? Ne, u Leskovcu. U Leskovcu, nema to greške. Ali, duet. Da. Duet, evo, po prvi put, tako, ti i Maki. Mi smo drugi put već, da. Niste bili u drugom, ovo je prvi put u 150 minuta. Prvi put u 150 minuta on. Pa dobro, znači... Ali naš drugi duet. Aha, drugi duet. Jeste, prvi, evo, da ne dužimo puno priču. Mi smo se upoznali 2013. u Leskovcu. Na 20 godina davali smo Tomi Zdravkoviću, Bane Obradović na svoje ovako sakupio ekipu. Da, išli smo na otvaranje spomenika u Leskovac i uveče smo mi pravili neko naše veče. Tu je bilo mnogo velikih zvezda i Kemo i Febeo. I zapevali. I zapevali. I Kemo je bio pokonjen. I krene muzika i Kemo, joj, sad ja moram pjevat. I stavlja one cigare. Kad zapeva Mladen, on kaže, joj, sad ne moram pjevat. I vratio se nazad. E, i tad smo mu, kad je Kemo, nažalost, umro, mi smo posvetili prvi duet U tebe mogu sve. I ovo je sad drugi naš duet, eto, ja sam njegov gost ovde, a ti možeš već. Sad i naočare, da budeš kao deki. Maki, to sam pripremio. Kaži mi, kako to izgleda, kad te, recimo, ja veliki Kemo Monteno pohvali i kako izgleda, sad rečimo. Da. I kad te pohvali jedan veliki Kemo Monteno, ali i duet sa Jelenom. Pa meni je stvarno čast i privilegija. Prvo što sam upoznao Montena. Moraš malo glasnije, ja te ne čujem, sa slabim čujem, slobodno. Privilegija i čast što sam upoznao. Sad te čujem gledati, šalim se. Tako je, Montena, pa on je jedna velika legenda. I često kažu da moje pevanje podsjeća na Montenovo, ali ja bih volao da ljudi mene upamte ili zapamte, znači po mojim nekim, da kažem, sposobnostima i pevanju i tom nekom maniru. Ali je, naravno, mnogo mi prija kad kažu Monteno. Ali ti imaš svoj band, ali tako? Da, imam grupu koja se zove Amailija, inače i nastupam ovako solo. A vi u Leskovcu, tamo ko Makedonci. Makedonci, ko ne zna da peva, ne može dobiti pasoš. A vi u Leskovcu, ko ne zna da peva i da napravi dobru pljeskavicu i ne može da izađete iz grada, ali istina? Pa ješte, Leskovac je veoma poznat po muzičaju. Muzikalan, da. Pa mi radimo u Štiljadu i tako. Naravno, i po dobroj hrani, dobro ste rekli, po dobroj hrani. Da. Jelena, pretpostavljam, naravno, malo si negde sa muzikom stala, nisi stavila tačku. Ne, nikako, da. Dete raste. Jeste prvi razred. Prvi razred, treba to sve propratiti. Tako je. Ali ima razumevanje za mamu i suprug da mama nastavi i dalje da se bavi muzikom. Ima i sve više. Sve više, mislim da je bilo korektno s moje strane. Poljivala se, vraćala se, evo sad. Što sam bila majka i žena dosta. Kako ono ide, ono rozgano, majka kraljica. Ima dve nove. Ovo je prvi duet sad, međutim, ja sam i prošle i prepriše godine nešto izbacivala, pošto sam otvorila studio sa Disi Bucom, mojim saradnikom. E, mogu sam propustio, priče mi. Pa, to je Disi Buca i ja otvorili smo. Ovo je inače i pesma koja je rađena u studiju našem. Rađuje sa mnogima, te poznatim isto našim kolegama. Tako je. I onda smo rešili da je ova pesma i moja koja je već izašla, ali nemamo spot pa smo samo došli sa ovom jednom. Ovu pesmu je radio ko, Marijane, možeš ti da kažeš? Aranžman je radio Buca, a inače tekst i muzika Mirka Čajića. I on je ovo hteo da se posveti rođi, to je bila Marijanova ideja, da to malo podsjeća na njega. Kažu da je moj glas sad podsjetio na rođu. Na rođu Vičevića. Da, isto to velika čast, ali ja sam studio da otpevam kako sam ja to osjetio. Kad si spomenuo čovjeka, stvarno sam ga poznavao i mislim da je taj album tako je suđeno, to je od Dragana Brajevića, ja mislim, najbolje je pesme koje ikada se uradio, Dragan Brajević. Sjajno je, da. Da se ne najljuti Braje, imaju ostale velike hitove. Imam, kako da ne. Hoće mi da pevamo nešto uživo? Može, da ćemo sad odmah. I to ćemo dve. Jedna moja, Tebi je lako, što sam snimila sa Montenom duet. Spot mogu naravno da nađu na YouTube-u. I uradit ćemo ovu jednu koja je isto i dalje hit. Uradio je on Kemo sa Danielom, ne ovako, ne mogu dalje. Onako strofa, refren, čisto malo da... Može, može. Arsen Dedić je pisao tekst. I Arsen Dedić je pisao tekst za Tebi je lako. Tako da je meni drago što ćemo večeras da izvedemo nas dvoje. Hvala najviše. Evo, za koji trenutak gledoci će imati prilike da vas vide uživo i čuju. Mladen, tebi hvala. Marijan. Pozdrav svima. Hvala. Što sam rekao? Marijan. Marijan. I Jelena malo to sam rekla Mladen. Ali dobro, Mladenović Mladen ili Marijan.
To je to. Malo smo se umorili. Tako je. Marijane, mnogo ti hvala i tebi, Jelena. Pozdravim hvala. Hvala tebi. Prvaka Đaka. Hoću. Slušamo vas veoma brzo, a vi ostanite dalje sa nama, gledate naše prijatelje iz Top Shopa, sve nešto pripremili za vas, a onda Marijan i Jelena pevaju uživo samo za gledalce Prve televizije. Želim vam lep vikend. Temperatura, kažu meteorolozi, sutra 26 stepeni. Možda je malo zakasnila, kažu neki, ali nije. Za ovako toplo vreme nikad nije, pa čak i krajem oktobra. Za sam kraj, Marijan i Jelena sa 2L. Šta povezuje, osim dobrog glasa, ovo dvoje? Hoću da vam kažem iskreno, jedno i drugo su završili DIF. Znači, sportisti, a kako pevaju sportisti, čućete ovog trenutka. Vidimo se u ponedeljak i ostanite uz Prvu. Mi smo uz vas i to stalno. Doviđenja. Tebi je lako reći ide, jer tamo nikad nisi bila. Tebi je lako pružit ruku, jer još nisi odlazila. Tebi je lako reći zbogom, i da je sve to samo šala. Meni je teže jer sam dijete, uvijek sam sama ostajala. Tebi je lako, a ja već znam, kad se te stvari dese. Života odnese. Ti imaš svu snagu svijeta na usnama, velinu ljeta, srce je moje, vrh ledanog brega, tu je puno duše, padalo snega. Šalješ, što ću sa njom, pa nije mi ljubav para svarsa, moj život pusta farsa, ja ju ne dam da upostavam. Ne ovako, ne mogu dalje, o Bože moj, što mi ga šalješ, što ću sa njom, pa nije mi ljubav para svarsa, moj život pusta farsa, ja ju ne dam da upadam.